Dobro večer, dragi slušalci. Ukoliko niste čuli, novi trener iz Stirlingshira je naš mladi stručnjak Dragan Nikolić. Ono što zabrinjava je činjenica da on nije potražio posao u zonskim ligama, niti u Proligi Srbije, niti u našoj Superligi, ako je to možda bilo malo nerealno, već je otišao u Škotsku. Da otišao u Englesku, ja bih rekao bravo momče, otišao si u Englesku, ali ovako u Stirlingshire, mislim da to zaista nema nikakvog smisla. To je kao da je preuzeo mladost iz Đunisa. Googlao sam nešto o ovoj ekipi, teo sam saznam zašto je baš njih preuzeo i vidio da su jedini uspeh ostvarili pre 85 godina, kada su bili prvi u drugoj ligi Škotske. Takođe sam saznao da ovaj klub nema svoj stadion, što je apsolutno neverovatno. To se ni u Srbiji ne dešava, dobro, ne bih sada o tome, ali, bože moj, bit će Voja opet predsednik. Kontaktirao sam naše najbolje trenere da saznam što oni zapravo misle o ovoj situaciji, da li mogu da shvate potez mlađanog Nikolića, da li ga podržavaju, da li mu žele sve najbolje svima. Prvi sa nama će biti kineski car, bivši trener Vojvodine, Crvene zvezde, mnogih kineskih ekipa iz naše lige, gde se nije bio, gde god je bio, ostavio je zaista dubok, dubok trag. Milorad Kosanović. Kolega Kosanoviću, najpre dobro došli. Da li nam možete reći u nekoliko rečenica šta mislite o potezu mladog Nikolića? Da li ga podržavate? Da li mislite da je ovo dobra odluka? Mislim, ja lično smatram da nije. Škotska je u pitanju. Ne mogu da shvatim čoveka. Apsolutno ne mogu da shvatim. Kolega Kosanoviću, odnosno da se izvinjam kolega, možda malo preterujem, ali gospodine Kosanoviću, naravno, da li nam možete reći nešto više o ovome? Ja ne mogu da shvatim da neko ode u Škotsku, a mu želim sve najbolje. Gledao sam neke utakmice na sport klubu Dunfermline, Airdrie, FA Cup. Bio sam u fazonu, ovi nemaju dubinu. Ovi nemaju dubinu, nemaju ništa. Tako da, ne mogu da razumem. Ali mu želim sve najbolje. Kada dođe u Beograd, možemo da odemo u Žutu Gredu. Hvala kolega, opet kolega, ja sam nekad zaista hteo da budem fudbalski trener, čak sam jednom trenutku bio asistent u fudbalskom klubu Lasta, ali nažalost nikada nisam potpisao ugovor i završio sam ovde, ali bože moj, kažem, bit će Voja, bit će Voja. Sljedeći sa nama je Nenad Lalatović. Lalatović, gospodine Lalatović, zapravo jeste vi mlad čovjek, ali ste vi uspešan čovjek. Da li nam možete reći šta mislite o odluci mladog Nikolića, koji je samo nekoliko godina mlađi od vas, da napusti Srbiju i ode u Škotsku? Mamu ti bre, jebem bre u pičku bre. Da, duđu vamu mamu ti, ja tebi bre. Ja tebi mamu ti jebem bre, da ti jebem mamu, da ti jebem mamu, ja tebi jebem mamu bre. Pička ti materina, ti pička materina, ti pička materina bre. Jesam ti rekao bre picu s kuleno mamu ti jebem bre. Ja tebi bre mamu ti jebem, da ti jebem mamu, da ti jebem mamu, ja ti jebem mamu, da ti jebem mamu bre. Kolega, dokle više, gospodine Jovatović, nemojte molim vas da psujete ovaj duživo. Nemoj da ti jebe mamu bre. Dokle više bre pička ti materina, ti pička materina, ti pička materina, sve ti ti pička materina bre mamu ti jebe mamu bre. Dobro, ovo baš izgleda nije povoljan trenutak za razgovor sa Nenadom Lalatovićem. Iza Tine nam se javlja trener Ajka, legendarni Dušan Pajović. Pajović je dosta, dosta uspeha ostvario u Grčkoj. Tamo je apsolutna legenda.
Ovdje nešto kratko bio u Crvenoj zvezdi, ali je otišao u tekme sa Vojvodinom, ukoliko se ne varam. On zna kako raditi inostranstvo. Da li misli da je ovo pametan potez mladog srpskog stručnjaka? Gledao sam neke međunarodne učestvovanja. Ja sam gledao i četiri formacije neke koje ne mogu da skratiti. Mislim da vam može. Gospodine Bajiću, da li mogu da zamolim da ponovite ono poslednje što ste rekli, jer zaista ne znam da li je u pitanju veza ili ne znam šta se desa, nisam vas razumeo. Pa kažem, 4-4-2 formacije u Škotskoj radi, ja sam mi rekao, bravo. I, na primjer, kad sam ja bio u Zvezdi, tu je Anđelković bio levi bek. Anđelković je rekao, 4-4-4. I on rekao, ko? I ja rekao, bravo. I tako to je. U redu, gospodine Bajiću, hvala vam puno. To je bilo to za ovaj segment, na kraju želim da kažem da imamo voucher od 3000 dinara u kafani Stari Grad, gde služe fantastična alkoholna i skoro bezalkoholna pića, i onaj koji prvi nazove naš telefon će dobiti ovaj voucher i moći da luduje do zore, što se kaže. Naš telefon je 011644... Samo moment, imamo već nekoga na vezi. Halo, ko je sa nama? Milorad! Kolega... Gospodin Kosanić, da ste to i? Da! Pa... Zašto zovete... Mislim, ne razumem, završili smo našu priču. Zovem zbog vaučera! Pa... Siguran sam da možete da priuštite sebi neku čašicu, što bi se rekao. Ja bih voucher prvi sam zvao i redje da dobijem. Dobro, da, okej, mada nisam rekao broj telefona do kraja, očigledno da nas imate na speed dialu ili tako nešto. Tako da, slušalci nisu baš ni bili u prilici da osvojaju voucher, što bi se reklo, uzeli ste ga na kvarno. Šta da se radim, ja sam, zvao i moje da popijem koju. Dobro, onda čućemo se posle. Dobit ćete voucher, svakom slučaju znate gde je verovatno Stari Grad, kafana. Da, tu sam za 2 sata. Okej, hvala, gospodine Kosaniću, ništa, to je to za sada. Čućemo se ovih dana, želim vam sve najbolje, pogotovo mladom Nikoliću. Ne mogu opet ponavljam da shvatim zašto je otišao u jebenu Škotsku, ali ajde, neka mu je sa srećom i valjda će uraditi nešto tamo. Prijatno!